Pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi Tips. Ovo su Sarpijeve šnicle spremljene u sosu, u ekspres loncu sa pire krompirom. Ako te zanima kako sam ovo spremio, ostani do kraja ovog videa i uživaj u videu. Evo šta nam je potrebno za ovaj recept. Imamo svinjske šnicle. Nažalost, nemam juneće šnicle, ove su mi bile na akciji, tako da koristit ćemo svinjske šnicle, vi možete koristiti juneće šnicle. Treba nam brašno. Bjelo brašno, crvena mlevena paprika slatka, malo seckanog paradajza, so, biber, suvi začin, glavica crnog luka, neću koristiti beli luk, koristit ću beli luk u granulama i treba nam ekspres lonac. Za početak, prvo što ćemo da uradimo, ove šnice ćemo da malo izlupamo sa čekićem. Znači svaku šniclu ćemo da izlupamo i onda ćemo da je posolimo i pobiberimo. Onda ćemo da je uvaljamo u brašno i onda ćemo da je pržimo. To ćemo u nastavku videa da odradimo. Znači prvo ćemo... da izlupamo svaku... E sad kad sam ih izlupao, sada ću svaku šniclu da posolim i da pobiberim. E sad, uzet ćemo, stavit ćemo tiganj na šporet, koristit ću ulje, vi možete koristiti i mast. Stavit ćemo ulje za prženje ovi šnicli. Sada ćemo, sad čekamo da se to lepo zagreje. Sada ćemo ove šnicle lepo da uvaljamo u brašno. Evo, morao sam malo da iskratim, bile su mi prevelike, ovo ulje se zagrijalo, sada ćemo da prđimo, jednu po jednu. Par minuta s obe strane da požute, da se zarumene. Znači sve ove komade ćemo ispržiti s obe strane. Sad ću staviti pauzu pa ćemo onda da nastavimo ovaj recept. Evo dok se ovo prži, mi ćemo da isečemo ovu glavicu crnog luka da ne gubimo vreme. Sad ćemo da pokrenemo. Znači je dobio neku žućkastu boju. Nećemo to mnogo da pržimo, zato što će to postati da pridim se. Još minut dva sa druge strane. Evo pogledajte, ova prva tura je ispržena, sada ćemo staviti drugu turu. Ispržimo i to, isto sve. Evo, i druga tura šnicli je pržena, sada ćemo to da izvadimo na ovaj tanjir. I u ovo ulje ćemo sada stavimo da se prži ovaj crni luk koji smo isetkali. Nećemo ga dugo pržiti, okolo samo malo da pržuti. Evo pogledajte, luk je već pržen. To ćemo da ubacimo, evo ovako, malo suvog začina. To je sve po ukusu, možete kasnije da dodate bolje nego da presolite. Evo je paprika. E sad vi ovo možete i bez paradajza, ja paradajz obožavam, tako da dodat ćemo malo i paradajza. Dodat ću recimo dve ove varijače paradajza. Sad ćemo to malo da izmešamo, da sjedinimo. Evo. I u ovo ćemo dodati 2 decilitra vode. Evo iz ove lepe šolje. E, sada na scenu stupa ekspres lonac. Evo ga, ekspres lonac. U njega ćemo sad
sipati ovo iz tiganja. I ubaciti ove šnicle u ovaj eksposlonac. I onda ćemo ga zatvoriti i dinstati to jedno 20 minuta na slabijoj vatri. Tako ćemo skratiti vreme spremanja ovih šnicli. Znači ne treba mnogo vode. Sada ću vam pokažem kako se izgleda. Evo, dodat ću još vrlo malo vode da se perem ovom masnoću iz ovog tiganja. Evo, pogledajte. To je to. Ništa više. Evo. Sada ćemo to da zakupimo. Da zatvorimo. I ovde kad propišti, onda ćemo smanjiti vatru na najslabije i 20 minuta će to tako da se kuva i ostavit ćemo onda da se prohladi eksposlonac da bi mogao da se otvori. Ovo eksposlonac je stariji od mene, ali radi posao. Ovo možete na buvljaku da nađete bukvalno za smešne neke pare. Neću da kupujem nove eksposlonce dok god ovaj radi, a ovaj će verovatno kako radi dobro nadživeti i mene, tako da narednih 20 minuta ništa ne diramo. Evo ovako, dok se ovo dinstalo u eksposloncu, ja sam napravio pire krompir kao prilog. Zašto je dobro koristiti eksposlonac? Zato što on štedi struju i skraćuje vreme pripreme. Znači, ako spremate nešto 10 minuta, to je kao da ste spremali 20 minuta. Ovo se kuvalo, dinstalo u eksposloncu 20 minuta, onda smo ugasili i narednih 15 minuta se sigurno kuvalo još u ovom loncu na ugašenoj ringli, zato što se ovo spremamo pod visokim pritiskom. Evo, sada ćemo da proverimo, da vidimo da li je pao pritisak. Evo ga. Znači, evo, da izađe ovako. Ovako smo veštački spustili pritisak da ovo bezbedno može da se otvori, jer ovo nikako ne sme da se otvori kad je pod pritiskom, zato što može da eksplodira. I kada se koristi eksplosionac, ne sme nikada više od 2/3 da bude napunjen. Evo, sada ćemo da izvadimo na tanjir da vidite kako je ovo ispalo. Evo, vidite kako je šerpi. Znači, ima malo safta. Sada ćemo da izvadimo u tanjir da mi to probamo. Sad možete probati da vidite da li je dovoljno slano. Ako nije dovoljno slano, vi posolite još. Evo, ja ću sad da izvadim ovu jednu šniclu. Pogledajte kako je mekana. Fantastično. Evo, to je to. Ljudi, fantastično je, ne znam šta vam kažem. Fantastično. Ako vam se svidio recept, lupite like, komentarišite ovaj video, zapratite me, tako pomožete rad moga kanala. Vidimo se u nekom sljedećih videa, puno pozdrava od Carpija.